Predikat. Pojam i značenje. Zajedno ćemo smisliti tekst za ovaj strip. Novi auto, lep i srećan. Mladi snažan jurio je ulicama i putevima. Vreme je prolazilo, on je ostario i počeo da posustaje, dok sasvim nije iznemogao. Onda je došao majstor, popravio ga i ofarbao. Sada je ponovo lep i snažan, veseo i srećan, spreman za nova putovanja. Strip, dakle, govori o automobilu. Kakav je taj automobil? On je veseo, srećan, lep, mlad, snažan, nov. A šta radi, odnosno u kakvom je stanju? Automobil juri, posustaje, putuje, stari, pretiče, skače. Mogli bismo da sročimo sledeće rečenice. Automobil je veseo, automobil je mlad, automobil je snažan. Ili automobil pretiče, automobil juri, automobil putuje, automobil posustaje, automobil stari. U svim ovim rečenicama automobil je subjekat. Delovima je veseo, je mlad, je snažan, automobilu su pripisane osobine. Delovima pretiče, juri, putuje, automobilu je pripisana radnja, a delovima posustaje, stari, automobilu je pripisano stanje. Delovi o kojima smo govorili jesu predikati u ovim rečenicama. Šta je dakle predikat? Predikat je glavni član rečenice koji subjektu pripisuje osobinu, radnju ili stanje.